Dobrodošli na našu malu izložbu koja se zove Škart poluvreme. Već godinama smo hteli nekako da vidimo šta se to sve dešavalo iza nas, šta smo do sada uspeli da uradimo, ali su radovi bili po raznim kutijama, u raznim skladištima i šupama. I bila je sad dragocena prilika da konačno uspemo da te radove izvadimo iz tih džumbusa i da poslažemo po ovim zidovima i zapravo mi smo sad prvi put videli šta se to prethodnih godina dešavalo i uz to, eto, uspeli da ispričamo neku priču. Mi smo se inače kao Škart upoznali smo se u Finskoj, Đorđe Balmazović, zvani Žole, i ja. Žola je inače pobegao posle otvaranja izložbe i neće se vratiti do kraja trajanja, tako da moram ja sve da vam ispričam, ali evo, mahnućemo mu odavde, negde je on tamo daleko. Evo, maše mu svi. Dobro, Đorđe Balmazović. Dakle, upoznali smo se u Finskoj na jednom studentskom putovanju. Išli smo obilazeći arhitektonske projekte Alvara Aalta i jednog dana bilo je prazno mesto u autobusu pored Žoleta i ja sam seo na to prazno mesto i počeli smo da pričamo i shvatili da smo potpuno različiti, da imamo različite stavove o savremenoj umetnosti, o životu, o svemu, različito se oblačimo, iz različitih predprostora dolazimo, tako da je taj sukob različitosti negde zapravo ta zbunjenost tolikom različitošću. Logično, nekako pretpostavljaš da studiraš sa sličnima, međutim, mi smo potpuno bili neuparivi i to se nekako nastavilo do danas. Sve ovo što vidite po ovim zidovima je produkt tog našeg stalnog konflikta, jer ne možemo zapravo nikako da pristanemo na toliku dozu drugačijosti sa kojim radimo, a istovremeno to jeste inspiracija, da ti stalno imaš svog protivnika. Protivnik, a nikad zapravo pravi suigrač i sabesednik, tako da, eto, taj konflikt je nešto što drži tu energetsku platformu. Sad, ovo su prvi radovi, brzo ću da prođem kroz njih. Počeli smo da radimo u ateljeu na Arhitektonskom fakultetu i profesor Elim Grujić, tada na likovnom odseku na Arhitektonskom fakultetu, nas je učio klasičnim grafičkim disciplinama. I to su bili baklopis, akvatinta, mezzotinta i tako dalje, gde je u tom procesu proizvodnje grafike uvek bilo jako bitno proizvesti perfektan otisak. Znači, perfektan produkt kao savršena forma grafičkog izraza, što nas zapravo nikada nije zanimalo. Dakle, to zanatstvo je zapravo mučilo formu i ti nakon tolikog procesa rada, pripremanja ploča, papira, potapanja i tako dalje, pravljanja tih faseta na bakarnim pločama, na kraju dobiješ 5 dobrih otisaka i 697 škartova. I shvatili smo da je škart, da je taj prostor greške, taj prostor zapravo intimnog nesavršenstva, taj prostor dvoumljenja. Možda ne otisneš dobro, možda ne pritisneš dobro, možda odustaneš. Ako i odustaneš, pa dobro, zašto da ne? Mislim, ne možemo uvek biti perfektni. Tako da smo se mi nazvali škartom. I od tada u raznim formama pokušavamo da dokažemo da i taj prostor između može da ima neki svoj put i neki svoj glas. Dakle, ovo su radovi vizualne poezije, rađeni 89. i 90. godine, recimo ovo je jedan od tih bizarnih radova. To je, vjerojatno ste svi imali po neke usamljene nove godine, kad vas niko ne pozove ili se posvetite sami sa sobom i ne odete nikuda. Ko je imao? Da. Ti ne. Prvo, ti si slavna. Ti si slavna, ali za nas koji nismo slavni, dobro. Dakle, za neslavne, usamljenička nova godina, 89. davna, i ovaj rad koji se zove Prošlost, jer to je iza nas, ali šta je ispred nas? Ispred nas je 1990. ta divna godina te budućnosti koja dolazi. Tako da je to rad Prošlost-Budućnost, nastao za novu godinu 89-90. I sad te razne male krhotine eksperimenta, recimo 1, 2, 3, gde je zapravo T1, tr je 2, znači 2 je 3
i tri je tri. Taj stalni konflikt unutar jezika koji je zapravo beskrajan prostor istraživanja. Paralelno sa ovim radovima za kućnu upotrebu, oni su rađeni u jednom primjerku i nikada nigde pokazani, odlučili smo se da napadnemo malo prostor i počeli od njih da pravimo plakate. Tako da, recimo, nastali su plakati, ovo sad nisu plakati nego samo grafički radovi, ali od njih su malo veći bili plakati, R za slovo R, Q retko slovo, R za slovo W i tako dalje. Znači jedna apstraktna potpuno forma tog, te vizualne poezije. Paralelno sa plakatima na ulicama odlučili smo da opet ne bude ni samo plakat, ni samo ulica, ni samo taj prolaznik koji okrne pogledom taj plakat, nego da proširimo polje delovanja i na radio formu. I onda smo sa radijom B92 i Darkom Radosavljević, koja je imala odličnu radio emisiju savremene umetnosti koja se zvala Skicen blok, se dogovorili da imamo škart vesti. I sad ti imaš program, već su krenuli, zapravo te grozne vesti o stradanjima raznih strana, raznih ratova koji su oko nas. I sad usred tog bunila i ludila i govora mržnje koji već počinje da obuhvata sve medijske prostore, odjednom imaš to nešto pink, a sada nešto važno, škart vesti, kaže Rahela Ferrari, i orkestar svira, i ti sad čekaš šta li je sad škart vest, a škart vest je R za slovo R. I to je kraj. I sad ti izađeš iz svoje kuće, čuješ tu glupost, aha, a tu je plakat, R za slovo R. I sad, kao da je to neka paralelna stvarnost, s jedne strane, ovi su svi krenuli da mahnito zapravo nas ubeđuju u svoje političke odluke i zaumne stavove, a sa druge strane se otvara nešto potpuno abstraktno i samom sebi i samom tebi zapravo negde neznano zašto. Dakle, taj prostor nonsensa i tog drugog je bio nešto što nam je tada bilo jako dragoceno. Znači, otvoriti drugi prostor. I sad recimo, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, to su sad ti mali jezički eksperimenti. Naš je jedan od prvih performansa koji je glasio ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, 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 to je Stevo Žigon govorio. I to se sad vrtelo i wow, to se vrti, ponekad se četvrtak, potok, ponekad se potok, subota, nedelja, i počne da teče taj potok reči. Zapravo to je jedan jezički eksperiment koji smo radili zapravo sa dve nama dragocene osobe iz sveta glume i obe su na svoj način prošle kroz Holokaust. Dakle, Stevo Žigon koji je bio u Dachau i kao 11-godišnjak, zahvaljujući svom sviranju violine u orkestru, preživeo Holokaust. I Rahela Ferrari koja je Holokaust preživjela na sebi specifičan ludački način, kada je nemačka patrola došla da ih uhapsi. Ona je otvorila vrata i pitali su da li je ona tu, i ona je rekla da nije tu, za samu sebe. Dakle, ona je rekla da nije tu i spasila i sebe i drugaricu koja se u tom momentu nalazila u stanu, i onda su pobegle i tako dalje, posle je promenila ime i sve ostalo, ali taj divan način snalaženja i ta zapravo druga vrsta borbe protiv nasilja. Kao što je Žigon eto svirao svoju violinu i pobedio je Dachau, tako i Rahela Ferrari pobedila sve te sisteme i samo je rekla ne, ja nisam tu, odnosno ona nije tu, i zatvorila vrata. Ubedila ih je. Par godina kasnije izlazimo iz te forme plakat, ulica, radio i radimo sa drugim objektima i sa drugim situacijama. Dakle, ponovno su to anonimne situacije i samizdat akcije. Recimo, jednog dana, 95. godine, Danica Protić, krojačica u penziji, moja baka je rekla i samo je prolećo sneg. I sad vi u tom iskazu vidite nekakve pahulje kao neke latice koje promiču nevoljno nebom, neodlučne, neodređene, zima koja prestaje, proleće koje nastaje, nešto komeša se, sve se komeša u životu i u godišnjim dobima. Napravimo od toga malu karticu i delimo je komšinicama,
ubacujem u sandučiće. I onda komšinice počinju da dolaze kod moje bake i pitaju: Danice, šta je sad, kako sad prolećanje, snega, šta si, da, kako se prođe usred zime. I ona kaže: drage komšinice, kad ja umrem, to će da vam ostane. I eto, to je bilo njeno objašnjenje, pošto drugog objašnjenja zapravo nije ni bilo. Kartice koje nikome nisu trebale i za koje niko posle nije ni znao. Ovo je zid koji se zove uticaj, oticaj, doticaj i njega je zapravo koncipirao Đorđe Balmazović, Žole. To su dve grupe sa kojima sarađujemo u poslednje vreme, a koji rade nešto slično što i mi opet na svoj način u svojim zemljama, u svojim društvima, u svojim zajednicama. Prva je grupa Cactus Network iz Londona, koju su osnovala dva pankera i koja već godinama od kraja 80-ih do dan danas radi različite interesantne akcije. Njihov kolektiv je negde bio preteča internetu, jer su još tada u nekoj mail art formi okupili aktiviste i umetnike iz celog sveta i od toga pravili pakovanja koja su opet distribuirali po celom svetu. Dakle, to je bila ta stalna vrsta sakupljanja informacija, razmene informacija, distribucija informacija i sve besplatno. Tako da je ta besplatnost zapravo jako važna za njihov rad. I nova forma kolektivizma, gde uvek okupljaju razne saradnike koji proizvode te njihove materijale, to je sito štampa, to je pakovanje, distribucija, ponavljam, i tako dalje. I grupa Ne Papier iz Francuske, iz Pariza, 68aši, aktivisti u Francuskoj, koji već imaju dosta prepoznatljivu grafičku formu izražavanja i recimo njihov jako bitan plakat i parola, jer oni paralelno sa, dakle, tim grafičkim prostorom imaju jako dobar uvek taj prostor poruke i jezika. Dakle, umetnici, dodirnite stvarnost. Zaista jedna parola koju bi ovako trebalo uvek imati na umu. Ivana Bogićević, naša prijateljica, zdravo, zdravo. Godina je 95. I ona je čitavog života imala nekakvu rođendansku traumu. Jer kad dođe red na njen rođendan, onda tata pozove svoje drugare i oni piju, jedu, vesele se, a ona kod kuće sama, u svojoj sobi sama, tuguje i plače i jednostavno ne zna šta će sa sobom. To je kao mlada na svadbi, gde su svi veseli, a ona, sirota u korsetu, mora da pati. Tako da Ivana imala, eto, tu traumu rođendansku i odlučila jedne godine da se sa njom obračuna. I šta je uradila? U pozorištu Krsmanac je se dogovorila da joj ostave salu na jedno veče. Donela je ogromnu tortu na scenu. Sela je za sto, postavila je tu tortu. Isekla je parče kolača, stavila ga na tanjir. Uzela je jednu čašu, sipala je šampanjac i uzela je drugu čašu. Znači, to najstrašnije, ta samoća kada ti nemaš sa kim zapravo da podeliš svoju radost ili bilo kakav svoj prostor emotivni. Dakle, uzela je i tu drugu čašu i sama sa tom tužnom tortom se kucnula, nazdravila, ispila pomalo pića iz obe čaše i to je bilo sve. I postala je rediteljka. I postala je rediteljka, da. Dakle, taj događaj koji je pratila grupa prijatelja je bio pre toga na plakatu, dakle, negde se najavila priča koja će da bude u Krsmancu. I sad nekoliko još radova iz tog prostora, uticaj, oticaj, doticaj. Recimo, rad koji je meni jako dragocen, to je rad Vesne Protić, koja je usput i moja sestra, mlađa, koja je u drugom razredu osnovne škole imala temu cveće u vazi. I ona je uzela svoj blok broj 2, ili već kako se to zvalo, blok broj 1 možda, i počela je da boji. I sad tu imate, bojila je crveni sto, boji, i plava vaza, i kreće, znači, da raste taj crtež, i kad je došla do cveća, cveće više nije stalo, pošto je počela sa pogrešne strane, nije ga pozicionirala na format. Ali ona nije odustala od svog stava da je to. I ona je to dala učiteljici i to je bio taj rad. A ja sam kao taj neki dobri đak i uvek kriv za neperfektno bilo šta,
sebi to nikad ne bih dozvolio da mi nešto tako zapravo bude finalni produkt. I onda sam se godinama smejao kako si mogla, kako to je stvarno bilo neverovatno. I posle shvatio da ako ti imaš odgovor na svoju grešku i ako staneš iza nje, da možeš da je nametneš kao svoj stav. I tako da je ovaj rad Evo Vesne Protić dugo godina opet zaboravljen po raznim kutijama, kao i ovi radovi tamo, sad otkriven pre par meseci, evo doneli smo ovde da i sebe podsjetimo na naše početke. I recimo, Žole je tu jako bitan rad, sada nastao pre par nedelja, kao neki mali ex libris izgleda, to je njegov mali nećak Relja napisao, piše Žole, napravi mi sendvič i sipaj kvas. Ali tako neko je našao i mali papirić i sve je skockao na mali format. Jer kvas je kao pivo, kao zapravo piće za decu, kao imitira nekako pivo i sve to piše na maloj poruci. I sad samo korak unazad, 1991. godina zapravo, Jugoslavija je bila poznata po broju festivala poezije, gde negde valjda preko 170 festivala poezije postojalo godišnje u Jugoslaviji. Ono što je za nas bilo pogubno je što su se stalno ista imena vrtela po tim festivalima poezije i jednostavno nisi mogao da priđeš od tih zavičajnih pjesnika i od raznih, kako Krleža kaže, tih sivih lica, tih stvarno ljudi u sivim odelima koji čitaju svoje teške narative. 1991. godine šaljemo pesme pod mojim i Žoletovim imenom, mada Žole ne piše, dakle on je tu samo objekat manipulacije. I prime nas obojicu na festival u Podgorici, festival se zove Majska rukovanja i to je jugoslovenski festival poezije. I odemo mi obojica tamo i prihvate oni Žoleta i tako sve to fino krene. Sljedeće godine, 1992. festival Majska rukovanja, mi pošaljemo puno pesama pod puno lažnih imena. Svih tih nekih prijatelja, prijateljica koji su sa nama bili u okruženju. I trećina festivala budu pesme iz Škart produkcije sa lažnim učesnicima. Tako da nas 7-8 krene voz, 3 dana, hrana, piće, hotel, sve, mislim, ta privilegija tog sistema samozadovoljnog pjesničkog. I što još apsurdnije, Žole dobije nagradu na tom festivalu kao, mislim, osoba koja zapravo ne piše i uopšte se ne bavi poezijom. I nije ni tu kraj, nego poslednjeg dana festivala dolazimo da se pozdravimo sa domaćinom i sad to je to tužno jutro, svi se rastajemo i stiže na sto Politika jutarnja, prestonički časopis, gde se tog jutra objavljivali rezultati finalista festivala Smederevska pesnička jesen, koji je još nekoliko klasa iznad Majskih rukovanja u Podgorici. Em je prestonički časopis, em sad svi čekaju i sad onako lista se Politika, ja se baš toga sećam. Sad prva strana, druga strana, treća, sad recimo Kultura je na 10. I sad ovako svi nagnuti čekaju, jer to je sad tih nekih 20-ak pjesnika iz cele Jugoslavije. I jedini od svih tih prisutnih Žole bude pozvan na Smederevsku pesničku jesen. Dakle, taj lažni pesnik na lažnom festivalu je jedino on. Tada smo shvatili da treba zaista preokrenuti, treba subverzivno podriti sve te ovoštale forme, ali ne po cenu apsolutnog ignorisanja ili razbijanja, nego uzeti iz njih najkvalitetnija i najnegde dragocenija iskustva. Tako da, pesničenje koje smo i sami napravili, inicirali 20 godina kasnije, jeste zapravo samo nova forma tog nekog festivala Majska rukovanja, ali smo pokušali baš da sve to što je nama bilo neupotrebljivo primenimo na pesničenju. Znači, neka vrsta otvorenosti, saradnja sa marginalnim grupama, učešće subkulturne scene, ne beogradcentričnost i tako dalje, tako dalje. Ovo je pesma za pesmu. Nekoliko pesama je ovde napisano i uveličano. One su pisane za hor, horkeškart ili probu i zato su u ovoj formi dosta tradicionalističkoj, znači metrički su sređene i rimovane su. Dakle, pesma za pesmu. Ovo je, sad, otprilike, šta mislite šta je ovo? Dakle, izgleda kao
takozvana Nachtkasten, ili natkasna, što bi rekli moja baka. Ali je to u stvari katalog. Katalog za projekat SIS koji se odvijao od 93. do 95. godine. Pardon, 2000. Mešam dekade, izvinite. I rađen je u 12 primjeraka. Pošto se čitav festival odvija u 12 luka u Evropi, svaka luka je posle dobila svoj primjerak i ovaj katalog se otvara ovako, znači otvori se ladica, tu unutra su elementi kataloga, izvadi se prva ladica, tada su se koristile VHS trake, vidite ove velike, džinovske. I, dobro, sad kako otvoriti dalje? Izgleda kao da je neotvorivo, ali se, dakle, ovako otklopi. Vidite, dakle, ono može da koristi za sedenje i za razne smicalice, ali na kraju, kad se sve rasklopi, to postaje mali lutka teatar. Dakle, postoji zavesica, postoji mali objekti i vi zapravo od toga pravite svoju malu scenu i svoje malo kućno pozorište. Tako da je to katalog pozorište. Dobro, evo sad brzo idemo dalje. Ovo je zid saradnje sa raznim aktivističkim grupama. Grupa Žene u crnom nastala 92. godine u Beogradu, inače deo međunarodne mreže Žena u crnom. Mi smo radili taj logotip za Žene u crnom i već godinama se bavimo njihovom grafičkom produkcijom. Također radimo na nekakvoj kreativnoj pomoći u vezi sa njihovim stajanjima, pošto su one već od 92. godine krenule da se otvoreno sukobljavaju sa i suprotstavljaju raznim formama nasilja u društvu. Isprva su stajale svake srede ispred SKC-a sa svojim parolama, pa na kraju, pa posle na Trgu Republike svake srede, da bi danas već razvile mrežu svojih edukacionih radionica širom Srbije i zaista su još uvek jako bitan činilac našeg političkog, da kažem, pokreta otpora. Rad sa grupom Emigrative Art iz Brisela, to su naše kolege koje žive u Belgiji već godinama, imaju svojih nekoliko jako interesantnih inicijativa, recimo akcija Zbogom crkvi, dakle ljudi misle Zbogom crkvi, ljudi misle Zbogom partije i knjiga Zbogom partije koja se delila besplatno, koja je ovako dosta pozamašna i na poleđini knjige piše cena 0 eura i ono što je zapravo dragoceno, piše vrednost 9.084 sati ljudskog rada. I onda stvarno kad dobiješ to nešto besplatno, mi to često nekako ćušnemo sa strane i pomislimo, aha, pa dobro, pogledat ću posle, pa možda i nikad. Ali ako piše da je to skoro 10.000 sati ljudskog rada, ti stvarno vidiš koliko su ljudi u to truda uložili, i štampari, i ljudi koji su se bavili intervjuima sa radnicima i tako dalje, pošto se knjiga bavi između ostalog slobodnim vremenom radnika. Dakle, nakon godina rada anonimnog za ulicu, gde su se naši samizdat produkti besplatno delili i distribuirali, sve je to negde bilo potpuno sakriveno od očiju javnosti. Zahvaljujući Darki Radosavljević i Radio B92, počinjemo da radimo dizajn za izdavaštvo. Prva knjiga koju smo radili je bila Sarajevske priče za Radio B92 i ovo su posle razni drugi izdavači, Profemina, B92, Žene u crnom, Centar za dekontaminaciju. Knjiga iz 98. godine, Gejto, zbornik tekstova o gay, lesbian, bisexual, transsexual zajednici, znači tekstovi na tu temu. Knjiga koja izgleda ovako prilično fetišistički u formi jednog torzoa sa jednim pupkom na rikni. Radila je štamparija Standard 2 sa kojom smo zapravo sarađivali od početka i najčešće su sve ove knjige i svi ovi papiri produkt saradnje sa njima, jer je Rade Košničarević, njihov šef i gazda, imao dovoljno strpljenja da sa nama sasluša sve naše priče i zahteve i da pronađete neke lude papire koji su već i tada prestali da se proizvode. Ovo su pozivnice za Džem. To je bio četvrtački parti u Domu omladine. Organizacija je bila Radio B92 i umesto ove traljave neke bezlične pozivnice ili ulaznice koje se mahom štampaju,
svake nedelje smo pravili drugu vrstu malog knjižurka. Dakle, mala priča, fotografija anonimne osobe, njeno ime i mali, da kažem, monolog. Recimo, inženjer Stojanović, neki, ne znamo ko je, mislim, tu je njegova fotografija. On kaže, pa, rekao je mladi inženjer, nije baš tako daleko. Spakovao je kofere. I ti sad zapravo počinješ da zamišljaš, aha, to je te neki inženjer, spakovao je kofere, ulaziš u nekakvu priču, možda, možda ne, sve jedno, možda je baciš tu ulaznicu, ali nekako to je taj pokušaj opet komunikacije priče na drugi način. I razni izdavači, Majska rukovanja, samo da vidite kako njihov katalog izgledao, recimo, Miroslav Mandić, koji je hodao za ružu lutanja 10 godina, od 92. godine do 2002. sam je inicirao ediciju Ruža lutanja. I mnogi pisci, pesnici i tako dalje, sada već znani, recimo Slobodan Tišma, skoro nagrađen Inovom nagradom, njegove pesme decenijama niko nije hteo da objavljuje. Baš niko. Čak ni pesničenje koje tada nije postojalo. I onda je Miroslav Mandić uložio novac u njegovih prvih nekoliko izdanja. Sada, recimo, tu su te knjige prve Slobodana Tišme, recimo, Vrt kao to, pa Manirizmi, pa ima je ova treća, Blues Diary. Dakle, iz te neke nezavisne produkcije Ruže lutanja nastala i ta edicija Ruža lutanja. Srđan Valjarević je takođe objavljivao u Ruži lutanja i mnogi drugi. Tu je sad festival Ring Ring, grupa 484, takođe sa svojom odličnom inicijativom koja se zove Mala kutija, gde oni sakupljaju i distribuiraju prozu i poeziju pesnika i pisaca iz regiona i na taj način upoznaju publiku srednjoškolsku i studentsku sa književnošću koja je tu oko nas. Tako da su to male knjižice, vidite, onako šarene, zgodne, džepne, koje se pakuju u kutiju i onda distribuiraju po srednjim školama. To je jedan rad nastao malo kasnije, zove se Hello Charlie i on je rađen 98. godine u Njujorku na Lower East Side-u, to je jugoistočni deo Njujorka. U 4. ulici postoji jedna zgrada u kojoj radi lift koji je poluautomatski. I to znači da vi kad pozvonite, uđete na prizemlje, pozvonite za lift, iz podruma dođe lift i raskrinu se ona vrata, mrežasta, i vidite da zapravo u ćošku stoji neko, najčešće crni čovek, okrenut vama leđima i vi mu kažete treći sprat, molim, i on sad ispomerate neke ručice i ispritiska dugmeta, pošto lift je poluautomatski, ne možete vi sami, nego mora on da nešto, neku tajnu šifru napravi, odveze vas gore, zatvore se vrata i on nestane. Zapravo, taj Charlie koga smo upoznali je živeo u tom podrumu, mislim, provodio dane u podrumu, uveče odlazio kući. To je zapravo memljivi podrum bez čak betona, znači zemljana podloga, bez prozora, samo fotelja, neka drndava stara i televizor koji je gledao po ceo dan, dok ga neko ne pozove, dok vas ne odveze na treći sprat i tako dalje. I onda smo ga pitali, pa Charlie, kakav je tvoj život, šta je to? I on kaže, up and down, that's my life. Jer on je čovek koji stvarno vozi gore, dole, gore, dole, gore, dole, i to je zapravo jedina njegova funkcija. I onda smo napravili rad koji se zove Hello Charlie, gde kažemo da on radi u liftu i molim vas, kažite mu zdravo Charlie kad uđete u taj lift, jer ima mnogo ljudi koji stvarno ne kažu ništa, nego samo kažu četvrti sprat. Charlie se to jako dopalo, pa smo čak u lift stavili tu malu grafiku. I Charlie je, sticajem okolnosti, umro 3 meseca posle ovog rada, zapravo prvog nekog rada posvećenog njemu. On je umro od upale pluća, zato nije ni znao da zapravo vuče sa sobom. Tako da, evo, iza tog Charlie-a ostao je ipak jedan osvrt na te ljude koji rade svoje šire posmatrano nevidljive poslove, ali koji se zapravo potpuno daju u tome što
što čine i ostaju čitavog života nevidljivi. Opet mali osvrt na nešto što je bilo godinama unazad, to je godina 92. i odlučujemo da svake nedelje pišemo po jednu pesmu i štampamo je na malim kartonima i delimo po gradu. Tih godina je Žole iz Škarta prodavao novine na Terazijama, tako da je on bio taj centar distribucije tih pesama. Prestajemo da proizvodimo, ali nismo više imali para. Tada je već krenula, mislim, te krenuo taj kolaps, a mi nismo ni radili nigde. I prijatelji odlučuju da nastave, da čitava stvar nastane, da nastavi da živi tako što su počeli da sakupljaju novac i da spašavaju izlazak tuga. Negde su shvatili da je to nešto što ipak treba da ima neki svoj kontinuitet i bili su u pravu jer sad, gledano sa ove distance tih nekih, te 22 tuge koje su napravljene, zaista pričaju o tom vremenu i o svim našim dvoumljenjima i o svim našim strahovima i o svim našim nedostajanjima i odustajanjima i tako dalje. I svaka tuga zapravo počinje na P, jer pre samih tuga smo napisali nekih par pesama u kojoj je jedna pesma pričala, to je zapravo jedna potpuno traljava, naivna, ljubavna pesma koja priča o tom Rafalu P. I kaže ti, nešto, u svakom Rafalu P. I sad p, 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 p. I sad u tom, zapravo ti P ne možeš da slepiš. Ono ima prostor između. P, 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 ili kao, jedno P je samo spuvano. Dakle, ako hoćeš da ubiješ nekog, da, Rafalom P ti moraš da režeš. E, znači, to je ta vrsta opet opsesije, da može neko da ti u svakom tom malom prorezu između dva P. I tuge su to pucanje P-ovima. Tuga, prelepotica, pejzaža, poluostrva, pohvale, potrošača, putnika, pobednika, pana, povrća i tako dalje, i tako dalje. I svaka je deljena na mestu, osim Žoleta koji je to distribuirao po ulici, svaka je deljena na drugom, u drugom kontekstu, recimo tuga porođaja na ulici, tuga pušaka, slata humanitarnim paketima našim kolegama u Bosni, u Hrvatskoj, tuga putnika na železničkoj stanici, koja je bila potpuno već prazna, dakle, vozovi skoro da nisu išli, i tako dalje, i tako dalje. I sad, na ovom zidu ima nekoliko radova našeg dragog saradnika i prijatelja Saše Markovića Mikroba. Inače, tog dana kad je on odlučio da se zove Mikrob, došao je kod nas u studio, zapravo u sobu gde smo radili, i rekao je onako, on uvek, kad je bio uzbuđen nečim, mahao je rukama tako kao da tera neke pčele nevidljive oko sebe, je tako počeo da maše rukama, zdravo, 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 moram nešto da ispričam, znate, smislio sam ime, zvaću se Mikrob. I nacrtao je na ovom papiru ta dva mikroba, želeći da nekako, eto, vizualizuje taj svoj novi nadimak. I od tada se zapravo zove Mikrob, tu je nekih par njegovih maski koje je on pravio o Škartu i jedna od malih kajš, jedan od malih kajš radova, pošto zajedno sa tim džem, što sam pričao, događajima u Domu omladine, grupa Devojčice, koju je Saša Mikrob sa nama činio, je pravila male stripove, kajševe i to delila tajno publici, tako da moglo je da ti se zadesi, da ti neko u džepu ubaci nešto, a nešto to je bilo taj mali strip Saše Mikroba ili nekih drugih autora iz grupe Devojčice. I sad ovde ima još nekoliko tih malih takozvanih objekata kataloga, kao što ste videli onaj SIS koji je postala cela kutija i ovde ima još nekih drugih stvari malo pre nespomenutih. Ovo je katalog za Centar za kulturnu dekontaminaciju, predstava po pesmi Marine Cvetajeve i katalog koji čini jedan sindikalni koverat u kom je ova pesma koja se ovako razmota sa fotografijom Vesne Pavlović i markice pravljene specijalno za tu priliku sa likom Marine Cvetajeve, gde zapravo umesto cene samo piše godina, to je 1998. Ovo su još tih par kataloga rađenih u formi objekta. Naš katalog za učestvovanje na Bijenalu u Veneciji pre dve godine, gde smo predstavili našu scenu radom klackalište Poligon neravnoteže i za tu priliku napravili katalog koji je zapravo bio prazan, dakle to je sveščica u kojoj nema ništa,
koja se zvala Klatalog. I pored te sveščice imao si još par elemenata. To je mali džak pravljen od škart padobrana, mala klackalica koja se mogla sastaviti i pesma Laska Pope koja je bila tu pored. I dobro, sad samo ta pesma Laska Pope, čisto za vas koji je ne znate, to je njegova poslednja pesma u poslednjoj zbirci. Zove se Velegradska pesma i ona glasi ovako. Mi smo kao hor to malo obradili, malo smo metrički to poređali. Izvodi ga hor ženski i muški, tako da ću ja sad izvesti oba pola. Muški se zapravo ovako malo dublje priča, a ženski je malo piskutaviji. Ali evo, to otprilike izgledalo ovako. Reče mi onomad moja žena, za koju bih učinio sve, sve. E, da mi je jedno malo drvo, da svu trči za mnom ulicom. Reče mi onomad moja žena, za koju bih učinio sve, sve. E, da mi je jedno malo drvo, da svu trči za mnom ulicom. My wife who I'll do anything for, told me once, told me once. I'd like to have small green tree that runs after me down the street. My wife who I'll do anything for, told me once, told me once. I'd like to have small green tree that runs after me down the street. To je Vasco Popa. I sad samo da pređemo na tu, da kažem, izvođenu poeziju. Ovo je 2006. godina, znači sad malo prelazimo sa tog prostora na drugi prostor, 2006. godina. Zoran Đinđić je već bio ubijen, videlo se nekako kuda se naše društvo kreće i hor Horkeškart je odlučio da se suprotstavi nazadnim pojavama u društvu tako što će napisati jednu pesmu i izvesti je ispred po Horkeškartu pet institucija odgovornih za nazadne pojave u društvu. A tih pet institucija su tada, ali sad možemo da razmislimo da li su i danas. Dakle, Srpska pravoslavna crkva, Ustavni sud Srbije, Vlada Srbije, Srpska akademija nauka i umetnosti i rektorat Beogradskog univerziteta. Tako da je napisana ova pesma koja i danas zvuči prilično, nažalost, i danas zvuči prilično aktuelno, možda je čak i još aktuelnije nego 2006. godine. I sad, tu su razni stihovi, na kraju ona glasi nazad u jad, selo i grad, i stari mlad, unazad sad, nazad. Dakle, ona ima tu vrstu realnog neoptimizma koji je ponekad zaista potreban. Odnosno, da kažem, suočavanje sa realnim stanjem u društvu koje možda može zaista da proizvede ipak do novih načina otpora i malih ličnih otklona. Ovo je rad sa ženama u crnom iz 94. godine. One su među prvima prišle izbeglicama u izbegličkim kampovima, izbeglice koje su došle sa raznih strana sukoba u ex-Jugoslaviji. I počele sa njima da rade na osnaženju, na edukaciji, na ohrabrenju, za razliku od drugih grupa humanitarnih koje su se mahom bavile pasivizacijom zatečenog stanja. Dakle, budi tu gde jesi, pokrij se ćebetom i budi srećan što dobijaš svoj humanitarni paket i ne talasaj. A žene u crnom su sa njima zaista uspevale da rade na drugačiji način. I, između ostalog, u saradnji sa nama, smislili smo da možda kroz jedan prostor sećanja na prethodan način života, znači ne na nikakav revanšizam niti viktimizaciju, nego jedno otvoreno sećanje, negde to vraćanje humanizma u svima nama, da kroz taj prostor ispričaju nešto o sebi. Tako su žene pričale o raznim situacijama, od recimo odlaska na ekskurziju autobusom Jugoprevoz, do ljubičice koja je ostala nezalivena itd. itd. Ili recimo nastavnica Sena je pričala
o poslednjem času u svom odeljenju u Bosni, dakle, mešovito odeljenje, naravno, kao i svugde u Jugoslaviji, gde ona jednostavno mora da kaže đacima, deca od sutra nema škole, ovi odlaze, napuštaju naše mjesto, ovi odlaze tamo, ovi nikad nećemo videti i tako dalje. Znači, slično od Krvavoj bajci, ona navodi ocene te dece i zapravo negde shvata da budućnosti više nema. Dakle, Žene u crnom, sjećam se i nakon sakupljanja svih tih materijala, dogovorili smo se da se napravi knjiga od tih zabeleški. Dakle, žene su same, kao što vidite, crtale i pisale svoje zabeleške. To se prevelo na četiri jezika, odnosno naš plus još tri, italijanski, engleski i španski. I onda su žene u Španiji i Italiji, to su takođe negde članice i aktivistkinje mreže solidarnosti Žene u crnom i drugih aktivističkih grupa, one su prikupljale novac za knjigu. Znači, to je bila godina 94. I one su prodavale kolačiće na ulicama Španije i Italije, sakupile novac za knjigu, donele u Beograd, Žene u crnom su bile srećne, što može nešto tako da se objavi, platile štamparu i sad, dakle, godina je 94. I štampar je rekao, divno, hvala, ja vam neću štampati knjigu, vi ste Žene u crnom, nemojte kome da se žalite. Jer zapravo u tom prostoru otvorenog sukoba sa sistemom, ti se na kraju nađeš u tom nebranom prostoru, naravno, ogoljenosti i nezaštićenosti. Mislim, naravno da to jeste rizik, ali se nisu nadale da će neko direktno tu pored njih, znači njihov bivši saradnik, štampar sa kojim su ranije radile, biti najdirektniji nasilnik. I zapravo to nasilje iznutra, nasilje pored nas, nevidljivo nasilje. Nije nasilje samo rat i ofanziva i bombardovanje. Ne, nasilje je i što drugo. I tako dalje. Sad da ne nabrajamo sve forme nasilja. Ali knjiga se nije izdala, novac je ukraden, one nisu smeli nikom da se obrate i ponovo su žene Italije, i u Italiji i u Španiji prodavale svoje kolačiće i sakupile novac za drugo izdanje. I ovo je zapravo produkt tog drugog izdanja, odnosno jedinog izdanja knjige Žene u crnom. Knjigu je radio štampar Rade Košničarević iz štamparije Standard 2. Na ovim sjajnim materijalima iz Čačka, to je neka luda fabrika koja radi loš papir, ali divan. I knjiga je onda posle prohujala po svetu i ona je sad u nekakvim raznim kolekcijama raznih muzeja. Što nije previše bitno, ali istovremeno jeste važno kao primer istrajnosti u jednoj ideji. Znači, dobro, ukroj novac, nestalo je, sakupit ćemo novac, naći ćemo mrežu saradnica, ponovo kolačići, ponovo ulica, ponovo sve, ali se u tome istrajalo i zapravo, zahvaljujući ovoj knjizi, nekoliko ovih učesnica u knjizi je dobilo papire za emigraciju, što je takođe jako bilo bitno tih godina, da izađu iz svog zatvora, iz svog kampa, ili kako se to već tada zvalo, i da napuste zemlju u potrazi za boljom budućnošću. Dobro, sad samo ukratko još par stvari. Ovo je časopis Reč, godina je 95. ili slično, više se ni ne sjećam. Jedna jako otvorena i dinamična redakcija koja se usudila da svaki broj izgleda potpuno drugačije i prepuštala je nama da eksperimentišemo kako smo hteli. Tako da, ne previše i u prelomu, jer to je bio preobiman zahvat za nas, ali u samom ovom finalnom oblikovanju smo zaista imali priliku da sarađujemo i s raznim ljudima sa naše scene i okolo, i tom prilikom su mnogi strip autori imali svoje male fanzine koji su se besplatno ubacivali i delili kroz časopis Reč. Tako da, negde je zapravo šteta što danas na sceni književna periodika nema toliku hrabrost da da mladim dizajnerima polje eksperimenta, nego se zapravo književna periodika zatvara u samozadovoljno se zatvara u svoje okvire i ne komunicira sa drugim medijima.
Inicijativa grupe 484 zove se Svako ima nekog koga nema, nazvana po jednom stihu Duška Radovića, i ona se bavi promocijom književnosti takođe autora iz naše bliže okoline, znači slično nešto Maloj kutiji, ali ovaj put u formi plakata koji se savija, koji opet možete da držite na zidu u vašoj sobi, u gimnaziji, u školi, bilo gde, i da čitate eto svakodnevno te zanimljive tekstove. Recimo Miodrag Stanisavljević, on je tata inače Luke Stanisavljevića, naše kolege iz Horkeškarta, i sam odličan autor. Haos u telu, u jednom kutku tela koji se širi, da me preda haosu. Haose, haose, nosi se, nosi se. Divno. Dobro, i časopisi koji su izdavani raznih godina. Recimo, 92. godina, sad možda se sećate, neke su puno mlađi pa se ne sećaju, prvo najavljivanje bombardovanja Srbije je bilo 92. godine. I časopis Reč je do tada izgledao ovako. To smo takođe mi dizajnirali u nekim raznim, našim ranim, da kažem, načinima grafičkog izraza. I od tada, od 92. godine, kad je krenula najava bombardovanja, mi smo cepali logotip svaki put drugačiji, jer se tada radilo manuelno. Dakle, književna reč, časopis Moderna, rađen za Centar za dekontaminaciju, manjak fotografija, gde paginacija zapravo postaje jedini likovni motiv. Tako da, i to čak ne samo ta čista paginacija, nego neka vrsta prebrojavanja tekstova. Znači, ovde imamo sad situaciju gde su neki tekst broj 3, broj 4 i broj 5, i jedno beskrajno gnjavljenje tog istog motiva, broj 1, koji je 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, ali takođe već kad dođe do 4, ti ne možeš da prebrojiš da li je to 4, da li je 5, gde je, šta je. I zapravo ta monotonija koja se ponavlja, taj ritam istog je nešto što je od uvek bila neka naša mala obsesija, naravno nismo baš često to uspeli da dokažemo ili pokažemo, ali još uvek nas to jako interesuje. Godina je 97. Žudnja za životom, to je festival koji je bio, bila je obeležena godišnjica smrti Wilhelma Reicha. I za tu priliku smo smislili bon za orgazam, kao metaforu ograničenja ili uslovljavanja tog najneobjašnjivijeg, gnjavijeg elementa ljudskog života. Pa su posle nastali bonovi za vlast, bonovi za čudo, bonovi za strah, bonovi za reč, bonovi za sreću, za masturbaciju, za revoluciju, i bon za kraj, na kraju crni, kao neka vrsta naslućivanja kraja, odnosno te čežnje za krajem, s obzirom da je sve počelo te žudnje za životom. Sad, bonovi su dakle slobodno bili distribuirani po gradu, recimo, sećam se da smo sačekivali ljude iz kinoteke i onda im davali razne bonove i tako. Znači, smišljali smo neke male strategije, isto potpuno nevidljive i nenajavljive. I onda je bilo nama interesantno da su ljudi počeli sami da menjaju te bonovi, da ih drže po novčanicima, i dan danas nekoliko naših prijatelja drži po neki bon u novčaniku. Ili recimo to lepo verovanje u efektnost bonova. Recimo, jedan prijatelj čiji je drug bio oboleo je od jedne teške bolesti u Bugarskoj. On je naručivao od nas bonove za čudo, jer mu je davao, slao mu je u nekim talasima te bonove za čudo, i to je bila kao nekakva njihova interna terapija i komunikacija, bonova za čudo. A naravno, najpopularniji je bio taj bon za orgazam, jer je sve to bilo kao hi hi hi, to nekako divno kikotanje i ulaženje u taj najintimniji prostor. Dakle, ne samo ta opomena o političko-socijalnoj situaciji koja nas je negde kastrirala i limitirala, nego takođe želja za komunikacijom druge vrste. I oni su i dan danas negde u tom nekom tajnom opticaju. Prelazimo ovde na 2000-tu takođe godinu. Prijatelj Peter de Bruyne iz Belgije, iz Brisela, koji živi u ulici u kojoj je zatvor, glavni briselski, nas je zamolio da napravimo mali znak kojim bi on obeležio
lični, ulični otpor i otklon protiv psećih govanaca u Briselu. I mi smo uradili ovaj mali imidž, mali znak tog nekog čoveka, psa, pacova. Dakle, dosta pojednostavljen, geometrijski sveden znak. I po dolasku u Beograd shvatili da bi on mogao da dobije neki dodatak. I smislili smo taj slogan Tvoje govno, tvoja odgovornost. Godina je 2000-ta, dakle još uvek su svi ovi vinovnici rata oko nas, neprozvani, neosuđeni ratni zločinci, a i takođe sve te druge forme nasilja o kojima smo pričali su još uvek tu pored. Tako da je bilo po nama jako važno prozvati na odgovornost i same sebe. A gde smo mi u svemu tome, šta smo mi radili sve ove godine, zašto smo mi pristajali, na šta pristajemo, na šta treba pristati u buduće. I onda je, dakle, to sve krenulo, zastavice, bedževi i tako dalje. Isto ta neka, da kažem, kampanja građanskog protesta, znači neki mali lični građanski otpor i otklon. Sam izdat građanske neposlušnosti, kako smo to kasnije sami nazvali. Za potrebe prezentacije, akcije u Centru za dekontaminaciju, raspisali smo konkurs na radiju B92 za hor i orkestar, jer smo hteli da to malo nekako bude drugačije ispričana priča. I pojavilo se previše ljudi za naše očekivanja i dogovorili smo se onda da nema aukcije, svi ste primljeni, ajde da pevamo i radimo. I urađena je pesma Svete krave Arsena Dedića, koja je izvedena na toj prezentaciji. I hor je od tada nastavio u raznim formama da radi i dalje. Evo, Ljilja Ilić, sada naša koleginica iz hora Proba, je tu. Već nekih 10-12 godina kolege iz tog prvog kolektiva su još uvek sa nama u redakciji pesničenja, u horu Proba i u raznim drugim akcijama koje radimo. Tako da je ovo zapravo bila inicijativa nastanka hora Horkeškart. Idemo sad u drugi deo sale, gde su inicijative nastale od 2000. godine na ovamo. Ova sala je još uvek nezavršena, kao što vidite, inicijative traju i mnoge su još uvek neispričane. Dakle, prvo Horkeškart, nastao 2000. godine i zanimljivo je da je jedan od prvih koncerata bio upravo ovde, na ovom mestu. Tako da su, ovo su već počeli sami članovi da donose fotografije i to će se tek sledećeg nedelje još malo dopuniti. Hor Proba, nastao 2007. godine, pesničenje, takođe trening aktivne poezije, koje smo slučajno, eto, inicirali 2007. ili 2008. više se ne sjećam. Bili smo pozvani u jednu galeriju da izložimo naše dizajnerske radove i onda smo ih tajno zamolili da ne izložimo ništa, nego da napravimo veče poezije. I došli su učesnici, nastavili smo to da radimo i evo sad već treća, četvrta godina pesničenje već nastavlja svoj put samo od sebe u raznim formama. Recimo, imali smo sad pesničenje pre nekoliko dana u selu Prijevor kod Čačka i bilo je stvarno divno. Klinci iz osnovne škole su čitali sumanutu poeziju i baš ćemo uskoro objaviti knjigu nekoga od njih. Evo, sa nama su ovde dve drugarice iz jednog od tih inicijativa iz 2000. godine. To su Nove kuvarice, Lenka Zelenović, autorka Novih kuvarica, koja će vam sada nešto ispričati o svom radu. I Jelena Zelenović, njena ćerka, upravo su se vratile sa gostovanja u Zagrebu, gde su u okviru projekta Miraz bila jedna od predstavnica beogradske scene. Ja sam Lenka Zelenović i u Zagrebu sam bila na izložbi Miraz kao predstavnik grupe Škart. Ja sam postala jedan mali točkić u grupi Škart od 2000. godine, kada su oni proveli inicijativu da se pokrenu nove kuvarice, jer nekad su kuvarice služile iznad šporeta da služe, da zaštite zid od kuvanja. Međutim, Žoli i Prota su smislili da krenemo sa drugim porukama, na onim porukama stari kuvarica se pisalo i objašnjavalo ženi šta treba da radi, kao kuvarice manje zbori da ti ručak ne zagori ili šta mi gledaš u lonac kad mi nisi dao novac. I ja sam krenula da se bavim prvom na gotov tekst i sliku da vezem, a onda 2002. je Prota valjda probudio ili pronašao nešto u meni i počela sam sama da stvaram. Prva je bila Crkve džamije se grade, za bolnice škole nema nade.
pa onda je bilo u fabrici Muk na ulici Huk. Znači, počela sam da pratim političku situaciju. Zapravo, ja sam ih podelila na političke, ekološke i lične, kao što vidite ovde što su izložene. Ova se odnosi, zaboravimo probleme, idemo na pesničenje, upravo posvećenje grupi koja svake zadnje subote u 8 sati u Reksu ima nove mlade zvezde ili buduće pesnike. Pa sam im napravila jedan slogan. Znate da je prošle godine bilo vreme ludačko, neke velike zime, velike nesreće, dešavalo se da padaju ledenice sa krova da ubijaju ljude, da su ljudi bili zavejani, da su se rušili krovovi, pa sam napisala šta se to sa zemljom događa, ledeno doba zemlju pogađa. I pre dva ili tri dana, jel tako, proto saznali smo zapravo ova ledenica ubica koja je ubila ženu, koja je nažalost bila na pogrešnom mestu u pogrešno vreme, da je njen bubreg spasao život jednoj ženi. Tako da sam jednostavno morala da je prikažem, znači ja sam htela da kažem kako je bilo ludo vreme, a ono je ispalo da neko ostane bez života da bi nekome drugome život produžio. E, pošto ja pomno pratim našu situaciju kada su bile ptičji grip, pa kada je bio onaj svinski grip, pa kada je bila farmaceutska mafija koja je stvarala nove viruse, kaže, komarci silni kao kamikaze smrtonosnim virusom te zaraze. Znate da su nam sad stigli i komarci koji nisu zdravi. Čuvajte se do duše, evo, rekli su još celove nedlje, bit će vruće, možda se i pojavi, ko zna. Ova mi je nešto posebno draga, gde piše detinjstvo je sada kratko, nije kao naše slatko, znate da se sada jako brzo živi. Ja sam završila osnovnu školu i kad sam se upisala u srednju, sišla sam dole da lutki šijem haljine, a danas deca sa 12-13 godina uveliko izlaze iz kuće u 11 sati, idu u disko klubove, tu se služići, piće, ljubav i sve ostalo, tako da mi nije žao, jer mislim da je jedno detinjstvo, pogotovo što je radno vreme uvedeno sada od 9 do 5, da zapravo deca detinjstvo koje smo mi imali i nemaju. Zahvaljujući proti nastala je kuvarica, ne trebaju novine ni TV, u mojim kuvaricama vidiš sve, znači sve što se dogodi što se tiče politike ili uspoha kad je Novak Đoković osvojio prvi svoj Grand Slam, ja sam napravila, mislim da je to bilo 2006. godine, Srbiju prosvoji lopta Laka Novaković Đovaka, Đoković Novaka. Pa je sledeća bila, Australijan Open je bio, Novak Đoković pobedio i tako. Na razne načine, znači vidite, a ova je ovde, isto zahvaljujući proti, gde sam do sad bila iz Trikove krila kad sam se tek sad pesmom oglasila. Znači, 40 godina sam bila nepoznata anonimna žena, sa 45-6 sam počela da stvaram i mogu sad da kažem da spadam u neku vrstu malog umetnika, zahvaljujući mom gostovanju u Reksu, snimljen je jedan dokumentarni film o meni, što mi je jako drago, a opet zahvaljujući Škartu i Proti, videla sam Litvaniju, Belgiju, obišla sam par gradova ovde u našoj Srbiji, zamalo rekoh Jugoslaviji, jer ja se i dalje smatram da sam Jugoslovenka, tako da evo vidite, od nečega što sam smatrala da će biti sad i nikad više, ja postao neki malecki ovako umetnik. Ovo je pes mašina, zato ste videli da stoji taj neka čudna kutija. Ona je napravljena prošle godine, a ovo je dakle njeno drugo izdanje, pes mašine. Možete da snimite neku pesmu koju znate, koju se sećate ili neku odjevu pesme koja se ni ne sećate. Ono radi, začudno, mislim izgleda tako tupo, ali radi. Evo sad samo da čujemo nešto što je neko snimio, pošto ne možete da se kontroliše, dakle pustite, ali naizmenično se pušta nekontrolisano, sad ćemo da vidimo šta su ljudi pustili i snimili. Hello people of the internet, if you are hearing this, you are a bunch of big noobs. Dobro, ima i druge poezije, dakle ne mislite samo da su to dečije pesme i pesma šta? Može, dakle, slobodno priđite kasnije i snimite. Život je prema meni mnogo sura ubio, mnogo bola dao, samo malo sreće ostavio. Priđite kasnije i snimite. Život je prema meni mnogo sura ubio, mnogo bola dao, samo malo sreće ostavio.
Dakle, to je pesma Šina i evo sad za sam kraj, 3 sekunde. Ovo je naša knjižica iz davnih dana. Zove se Jastuk. Dakle, knjiga Jastuk, ona je rađena od jastučnih materijala, od perija, svila i tako dalje. I ona se bavi tim poniranjem u tajnu jezika, koji je negde najnepotrošenija pećina. Jer u jeziku se nalaze sve tajne i svi odgovori. I ima jedna od tih potpuno ludih i sumanutih i zakucanih izjava to sam što sam. Hteli smo onda, skloni mi više to sam što sam, ajde da vidimo stvarno ima li nekog načina da nekome priđemo i da se objasnimo na neki drugi način. I sad krenuli smo od toga, opet u tom to sam što sam ima te divne simetrije koja je neperfektna. I opet ta neperfektnost je bila nešto što nas je inspirisalo. Dakle, knjiga se polako... I onda krećeš da čitaš to sam... I sad kreće ta simetrija. Dakle, znači, to sam... Što sa... Sad bi trebalo da bude m, jel' tako? Znači, to sam m, to sa njam. To sam što sanjam. I stvarno skloni me sa tim, to sam što sam, ne znam stvarno ko sam i ne znam šta sam i pusti me da budem možda to što nikome ne želim da kažem ili što je neobjašnjivo. Dakle, to je bio jedan od tih naših davnih radova, takođe sad nađen prilikom prekopavanja po tim šupama. I evo, stavili smo ga ovde na izložbu kao jedan taj mali, tajni manifest. To sam što sanjam. Hvala vam na strpljenju.